Matematika. To je jedna nauka. Matematika. To je prava nauka. Matematika. Tu se uči da se misli, da se broji, da se meri, da se množi, uvećava, da se deli i smanjuje, oduzima i dodaje, da se znade, da se piše. Šta je veće, šta je više, da se pozna vrlo lako. Šta je manje, šta je levo, šta je ispod, šta između, šta sredina, šta kocka, šta oblina. Sve je ovo pravo znanje, to je prava nauka. Matematika. Da se misli, da se broji, da se meri, da se množi, uvećava, da se deli i smanjuje, oduzima i dodaje, da se znade, da se piše. Šta je veće, šta je više, da se pozna vrlo lako. Šta je manje, šta je levo, šta je ispod, šta između, šta sredina, šta kocka, šta oblina. Sve je ovo pravo znanje, to je prava nauka. Matematika. Znači možemo da pomerimo napred, možemo da pomerimo nazad. Pomerit ćemo nazad za 9. Kad pomerimo, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Znači slovo T dođe ispod A. Tvoje ime? Mar, kao moje. Znači, moj je Đ, A je T, znači imamo Đ, T, imamo J, Đ, T, J, Đ, T, J, V, i treba mi još O, Đ, T, V, J, Đ, T, V, J, Z. ŽTVJZ je pod ovom šifrom Marko. Sada. Razumiješ? A se pretvara u T pod šifrom. Znači, M se pretvara u Đ pod šifrom. Sada. I to onda dođe Đ, T, kako smo rekli, J, V, Z. ŽTVJZ. Marko. Sad, kad Cezarov general dobije to naređenje, on piše, znači, pomeri za 21 nazad, on pomeri i pročita Marko. A ako neprijatelj uhvati glasnika i pročita, piše samo ŽTVJZ. Ne možete ništa da razumete. Ne može da napreduje protiv, znači, ne može da sazna naređenje i da napune Cezara. I to je metoda substitucije, to je jedan od najstarijih i najjednostavnijih metoda šifrovanja. Ti sad možeš sa svojim drugarima da izmisliš svoju šifru. Evo naša razlika, recimo, pomerate za 18, pa za još jednu. I onda pravite šifru međusobno, to je samo vi znate.